soy de Mohamed, sana, también de jedino mesto tu je jučer bio, znaš. Vidiš kako voda se miče, tam ćemo na onaj poluotok. A jure ne ima, vidiš kako je sve pozelenilo. Jure, dole vjetar je povoljan, može doleti k nama. Nema problema. Eno ga, evo ga. Ha, ha, ha. Gdje? Ne treba daleko zor, ide on k meni. Ajde, ajde. Ime grade. Ime grade. Ap. Ap. Johoj. Tako. Kamera bude s ove strane. Ovako ćemo stav kameru ovde. Tako. Ovde ćemo mi pa. Se povuklo, to je sada mekano, ne pa se bilo. Brato. Brato. Ne vidim ga, a vi čut ćemo. Čut ćemo se. Moram ići vat daleko zor. Da vidimo sa daleko zorom. Trebamo naći mjesto gdje će stoje. Eno ga, evo ga. Ha, ha, ha! Gdje? Ne treba daleko zor, ide on k meni. Ajde, ajde! Ime grade! Ime grade! Ap! Ap! Johoj! Tako! Ha.
malo. Ćemo ići ovako. Ovako da nam kamera bude s ove strane. Ovako ćemo stav kameru. Ovde. Tako. Ovde ćemo mi popati. Ovde ćemo mi. Yeah, okay.